U skladu sa projektom Vlade Republike Srbije e-fakture, u prostorijama Ugovorne okružne privredne komore Pirot u saradnji sa softverskom firmom MKS iz Beograda, održana je prezentacija o temi Integralni informacioni sistem za elektronsko poslovanje. Direktor ove firme, Mitko Minić, ističe da je ovaj sistem namenjen velikim, srednjim i malim preduzećima u javnom sektoru. 90% aktivnosti u svim firmama se svodi na obradu podataka, ulazne fakture, izlazne fakture i izvoda. Kad se to automatizuje, da se prašno izbegne taj unos, onda se 90% poslova smanjuje. To je jedan kvalitet. Drugi kvalitet, svaka faktura kad se šalje preporučenom poštom košta u proseku 100 dinara. Ako se ona šalje elektronski, u svakoj fakturi se štedi 100 dinara. Dalje je sledeći kvalitet. Postaje brzina i kvalitet informacije. Znači, kad se nešto elektronski preuzme, odmah se proknjiži, ti imaš brzu i kvalitetnu informaciju, nema greške kod unosa i tako dalje. Tako da se na neki način unapređuje poslovanje firme kroz kvalitetnije i brze informacije. Minić dodaje da je korišćenje softvera besplatno i da se na ovaj način smanjuju troškovi preduzeća. Mi smo napravili jedno rešenje koje treba bude veoma jeftino za korisnike. Znači, softver se nalazi na sajtu, on se može skinuti i praktično se koristi besplatno. Znači, plaća se neki simbolično, recimo, 10 dinara po elektronskoj fakturi, a štedi se prašno 80 dinara po svakoj fakturi. Prema zvaničnoj politici Evropske unije, sva javna preduzeća i ona koja posluju sa njima, od naredne godine moraće da uvedu elektronsko fakturisanje. Od javnih preduzeća elektronsko poslovanje za sada se primenjuje u javno-komunalnom preduzeću Komunalac Pirot.